Aha. Slušam ti ovako bitove, brate, što je skroz nebitno za ovaj klip. Slušaj ovo, brate. Udem ja u editor, brate. I gledaš ti na other feature, audio library. Audio biblioteka od YouTube-a. I ja sad tražim neku muziku, neke efekte za moje klipove, ono da ubacim kao background music i rekao, šta ću da ubacim, ako je nešto romantično da ubacim u svoj klip, pošto sam ja romantik čovjek. Ajde neki dance romantik. Čujem ovu pesmu. I rekao, what? I brate, napišem tekst na svu ovu muku, brate. Znači, beat me inspirisao, Rekla da se nađemo u klubu, ja došao, a nje nema. Vidim neku ispred kako puši pljugu, rekao ćao, imaš dečka. Ja ne volim kada riba puši, ali život je jedan. Dečko je ispalio, to je muči, ali nema problema. Jer tu sam ja, tu si ti, i ke što sam teo da potrošim na moju ribu prelepu, što jebe se sa s drugima u GPK-u. Imam samo bajs, odmah želim to da znaš. Posle idemo na has, ako zovnem taksi, to je moj maks. Na bas, na kraju smo išli i na has, hasovali smo paradajz. Samo VG jer ona je fazon taj. I još nešto još je bilo tu za nas. Kaže ona želim ovo ti da znaš. I pokaže mi kobas veći no što imam ja. A moja riba rekla da se nađemo u klubu, ja došao, a nje nema. Vidio neku ispred kako puši pljugu, rekao nema dečka, ovo ti da znaš. Ima veći kobas no što imam ja. Želim ovo ti da znaš, ima veći kobas no što imam ja.